I posljedno ljudi, evo nas ponovo u Bosnijem Sade i danas ćemo da igramo Hill Climb Racing. Meni se sviđa ova igrica, znači pa sam odlučio da i vama pokažem kako je to igrica. Ja sam već malo igrao pa imam 21.000 ovdje. Još nisam nikakve auta kupovao, ali evo, ovo je prva epizoda, ako vam se svidi, nastavit ću serijal i tako. Znači, ako vam se svidi, napravit ću serijal da stalno snimamo klipove i Hill Climb Racing. I zašto nije bilo klipova već dugo? Pa ja sam bio bolestan i eto, onda nije bilo klipova, jako mi je žao, ali eto. Bit će sad uskoro klipova, kao što već znate, sad će raspust uskoro, bit će puno klipova, a i onako u meni sad i više vremena ostalo je, jednostavno uskoro ću da, znači imam više vremena jer uskoro ću da pređem u prvu smjenu u školi i bit će mi bolje. Ali zase sam druga isto pa ne mogu da snimim sve to uopšte, zato klipo isto ne stižem da uradim. Da, ja bih volio da mi kažete neke, znači, da mi kažete neke programe, da mi napišete dole u komentare neki program za snimanje preko kompjutera, pošto bi ja volio da vam snimim neku epizodu GTA San Andreasa ili Minecrafta preko kompjutera, a mogu bi igrati i Roblox. Znam, Roblox ima i preko mobitela, ali meni je nekako glupo preko mobitela da igram Roblox. Biće još, znači, igrica osim Minecrafta i Hill Climb Racea. Ja sam na mobitel skinuo GTA San Andreas. Ako želite uradit ću i tutorial za to. Uradit ću tutorial za to ako želite. Pa da i vi možete imati GTA San Andreas na mobitelu. Pa skoro je možda čak poput onoga na kompjuteru, ali na ovom nemate baš sve što imate na kompjuteru, jer u GTA San Andreas preko mobitela nemate baš cheatova, ali ko ono nije igrao GTA San Andreas bez cheatova. To ću možda napraviti tutorial ako vi budete htjeli. I eto, možete biti opet sutra ili danas klip, ali ne znam, pošto još nisam pripremio za sljedeći klip. A možda neću imati vremena, pošto vjerovatno da neću imati vremena, pošto već koliko sati vidim. Pa da, uskoro će 7 sati, tako da uopšte neću imati vremena. Ali ako bude mogu, volio vam snimiti jednu epizodu još nečega. Već 4 minute snimam i nadam se da se vama to sviđa. Mogu bi ja igrati Agario i svašta na mobitelu, ali eto ne znam. Vidjet ću da sad nemam vremena pa zato ni ne snimam. Ok, znači imamo 30.000. Ja mislim da je to dovoljno da kupimo onaj motor. Da, motor, ja mislim da je to dovoljno. A možda čak i nije, pošto ono, tako se skoro krenem da igram tu igricu, pa ajde. Ja idem vidjeti da li imam dovoljno para. Ako imam dovoljno
puno para da kupimo motocross bike. Skroz 75.000. Ok, znači, ajmo da je to za ovu epizodu. Vidimo se ponovo u sljedeću kad će biti danas ili sutra. Pozdrav!